1, 2, 3. Tako bilo, kolega. Deco, i ja sam dobila paketić, pogledajte. Vi ste dobili zvezdice? Hvala. Samog početka kada su deca papir, koji je trebao prosto naša skupština grada. Ne zaboravimo i Sinišu Malo, koji je zaista pomogao ovo. Sini... Recite mi da vam stojimo na stolaganju. Svaka čast, zato vam je futbolski klub. Hvala podelite deca papirića, jer ja zvezdine papirića. Kolektiva, dece, i vas, Bravo, majster. Kad će utakmicu? Ne, ne, ne.